Futsal tim Novog Pazara pokušat će da ostavi iza sebe ubedljive poraze od Fon Banjice u Beogradu i Novog Sada u sportskoj dvorani Pendik i da protiv Paleža u Obrenovcu krene u novu seriju dobrih rezultata. Prva utakmica 7. kola prve futsal lige zakazana je za petak od 19 časova. Pazarci su samo dva boda delila od maksimuma u prva četiri kola, gde su između ostalog imali gostovanje dvostrukom uzastopnom šampionu države Loznici gradu 2018. Usledile su neprijatnosti u vojevanjima sa Fon Banjicom i Novim Sadom uz gol razliku 1-11. Prilika za popravni sledi sutra protiv Paleža u Obrenovcu. Ove nedelje smo imali sastanke, dosta smo razgovarali posle dva teška poraza od Fona i od Novog Sada. Iskreno, pričali smo dosta dugo, radili smo dobro, spremni smo, ali ono što je sigurno da malo smo izgubili samopouzdanje posle ove dve utakmice. Nadam se da će ova utakmica nas vratiti u život što se tiče rezultatskog dela i što se tiče psihološkog plana. Tako da očekujem ovaj izuzetno tešku utakmicu, posebno što je ekipi Paleža gori, što se kaže, za opstanak. Tako da sigurno ovaj da će biti utakmica teška, ali za nas možda jedna i od najvažnijih ove sezone, da bi se, kako bih rekao, ujedinili, da bi se sad kad je najteže skupili i da pokažemo da li smo pravi. Novi Pazar je četvrti na tabeli sa 10 bodova na kontu, dok je Paleža osmoplasirani i ima 4 boda manje. Oni ovaj imaju dosta ovaj iskusnu ekipu, doduše malo stariju, ali ekipa koja zna da igra fudbal, koja ne sme da se podceni, posebno u toj igri 5-4 gde ovaj zaista daju dosta golova u igri sa golmanom Roksićem, koga dobro poznajemo i spremamo se za sve to. Tako da ovaj nadam se da ćemo biti spremni onda kada je to najvažnije, a to je u petak u 7. Paleži Novi Pazar igraju u petak od 19 časova u dvorani Sportsko-kulturnog centra Obrenovac.